Dobro jutro svima. Ništa lepše od spavanja na selu. Spavao sam kao nikad u životu. Kad bi znao kako čezne, dok me čekaš tu bez nade, da mi dođeš sa osmehom kroz šljivike i livade. Idemo, dobro jutro. Jel gotova ta kafa? Ajde bre čoveče. Pa čekam već pola sata je. Da. Kafca, rakica. I posle 20 godina ti bude bolje. Malo domaća pršuta, a? Da. Slanica, priprema za picu. Picu spremamo sa pršutom i sa slaninom. Domać. Da. Tamo je šporetna drva. Kako si ga ostala? Zijaj. Ajde, zijaj. Ajme više, da, sam zimu. Kako dajem podobe za trčanje. Da, prije trčanja. Ajme spanjati nož, i ovo treba sve to muk. Jednu glavičicu na šnite, onako trnike. Banane. Malo da napunimo drva. I idemo na trčanje. Jutarnja fiskultura kreće. Inače ovdje je sad negde oko pola 8 ujutru. Ustao sam u pola 7 i nikad bolje u životu nisam spavao. Evo, drvo smo napunili, još dve ovakve i gotovo. Sada idemo na trčanje. Sada je oko 15 do 8 ujutru. Idemo malo sport, ne smemo nikako da zapustimo, da iskoristimo ovu prelepu prirodu. Trčim i uživam. Vidite kako izgleda. Slušajte ovo sam. Evo ovdje dole ću da trčim. Tu mi je najbolje i najravnije. Čujemo se posle.